Dragi moji, dobro mi došli na kanal. Ja sam Ana, a ovo je juli mesec, prva nedeljna prognoza od 1. do 7. za sve nas u julu mesecu. Šta nam sledi u ovoj prognozi za 7 dana? Karte sam već pripremila. U stvari, izmešala sam ih. One su dobro izmešane, ali ja to sada radim pred vama. I prva karta je karta cveća, karta lepote, karta blagostanja, karta izlaska iz nekih situacija u kojima smo verovatno bili zatrpani, pretrpani i mnogo obaveze smo u tom junu mesecu ostavili za sebe, odnosno završili smo nešto posla, nam verovatno ostaje da završimo u julu i tako dalje. I da, ovo je karta odmora, karta učenja, karta smirenja, karta mora, karta kiše, karta vode. Karta koja kaže, bit će i emocija. Čuvajte se prenagljenih emocija. Ređem karte, kad kažem prenagljenih, ono što nas nekako izvuče iz uobičajenog ponašanja. Da vidimo, prvi, drugi, treći, četvrti, peti, šesti i sedmi. Pa lagan početak meseca jula. Da ne zaboravim, pretplatite se na kanal, zvonce sa desne strane, pratite sve moje društvene mreže, Ana Secret 26 Instagram profil i naravno moj forum, Ana Secret forum. Sve u opisu videa i naravno svi koji želite konsultacije, upit, zahtev putem maila, već vam je naglašeno u opisu videa. Scrollajte kod dole, vidjet ćete sve što vas zanima i naravno informacije koje vam trebaju. Da vidimo što se to dešava. Kockice su tu, nisam zaboravila ni kockice. Dobro. Ređem karti da vidim šta će se izdešavati tog prvog. Ajmo da vidimo, prvi je pod... Čini mi se da je četvrtak, ali kažem, ne zamerite mi, u tim danima o nedelji se gubim. Četvrtak, prvi, sedmi dan pod dejstvom jedne jake četvorke. 6, 1, 7, a šta nas to može iznenaditi, a šta nam to može doneti kraj jednog ciklusa? Pa 7 je mesec koji, broj 7 je juli, 7 je nešto što nas upozorava ovog trenutka da moramo obratiti pažnju, a što je nedovršeno. Moramo skrenuti, naša pažnja mora da ide ka nekim nezavršenim, nedovršenim poslovima. I možda smo mislili da smo dovršili, možda smo mislili da smo doneli finalnu odluku, možda mislimo da su sve odluke nekako na mestu, međutim nešto će poremetiti našu odluku. Nešto, zbog nečega ćemo mi promeniti mišljenje, stav. Prva karta koja se pojavljuje ovde je karta muškarca, to je muška energija. Vrlo lako se može desiti da mnogima ovaj početak meseca jula bude vreme kada se aktivirate, što u vezi nekih poslova, što u vezi situacija koje su dugo, dugo stale, ali sada dobijaju potpuno drugi oblik, dobijaju oblik kakav možda niste očekivali. Sedmica me upozorava na to. Mnoge stvari trebaju da se reše i razreše, jer ovo je Mars. Mars je energija koja nas gura napred, koja nas forsira da, odnosno tera nas da se pokrenemo iz statusa mirovanja i statusa kvo. Možda smo se u junu mesecu negde ulenjili u vezi nekih stvari, ali da smo bili pod nekim gasom, odnosno pod nekom tenzijom, nervozom, pritiskom, da sve završimo, da sve utanačimo, da završimo jedan ciklus, a to je šesti mesec. Počinjemo u julu mesecu sa nekim novinama i kad sam kod novina, mnogo novina sam spremila za vas, ne znam kada će koja biti po redu, ne držim se reda ni pravila, a verovatno se mi ovog 1.7. nećemo držati ni reda ni pravila ni protokola, jer prva karta je karta Marsa. Mars kaže reagovat ćemo malo burnije nego što treba, ali u vezi čega? U vezi neke situacije koja gori iz prošlosti. Karta koja mi to govori je karta ovog
ove kuce, karta vernosti. Ovu kartu ja često vidim kao vernost. U Lenormand kartama je karta psa, karta identična, može da odgovara karti vernosti u ciganskim kartama. To je karta lojalnosti, stabilnosti ili karta pazi, dobro osluškuj šta se dešava oko tebe, ne smeš ništa da propustiš. Ova karta ukazuje negdje da se neka velika zbivanja dešavaju, događaji od druge polovine mjeseca jula. Pa ajde da kažem od nekog 15. 16. baš moja prognoza od 15. 16. pa nadalje. Vjerovatno ću snimiti sad ovog trenutka, ne znam, na pamet pričam, ne držite za reč. Vjerovatno ću snimati i anđelsku prognozu, da vidimo šta mi anđeli poručuju i da tražimo savjet anđela za svaku priliku koja nam se bude nekako našla u ovom periodu, u ovom životnom periodu, jer mislim da ne koristimo dovoljno prilike koje nam imamo, koje se javljaju. Ova karta jeste da može da ukazuje negdje na pomoć nekog prijatelja, saradnika, pomoć ljudi koje vi generalno znate, ali zašto se ne bismo oslonili malo i na pomoć anđela. Ne zaboravite, 1.7. je pod dejstvom i pod udarom jedne četvorke, a četvorka je stabilnost, stagnacija, nerešeni odnosi, četvorka je i možda moguće problem sa rodbinom i neslaganje ili moguće nagoveštaj problema koje se tiču neke legalne stvari, legalnosti, zakona, nekog protokola, nešto što je tog tipa, već ćete sebe pronaći u tim stvarima. Možete se naći u opoziciji sa partnerom, odnosno sa suprugom ili sa generalno sa partnerom ili sa osobom preko puta vas koja ne deli vaše mišljenje, ne deli vaš entuzijazam, pa može malo da radi nešto što bih ja rekla skrivano i može da pravi neku vrstu opstrukcija. I da otvorimo karte, opet je karta koja meni ukazuje na nešto što je neodložno, nešto što ćemo saznati, nešto što nam daje promjenu koja se tiče našeg okruženja. Menjat ćemo društvo, poznavati nove, ali nemojte da zaboravite dugove ako imate neke dugove i nemojte da zaboravite ako vam neko nešto duguje, da znate što god da je bilo reč, zavet, obećanje, u stvari zavet, to je isto. Dati zavet, odnosno dati obećanje je nešto što je mnogo bitno i ja vam sad ovdje naglašavam, dobro pazite tog 1.7. Magijski mjesec je to, 1.7. odnosno od 1. pa ceo mjesec daje mogućnost da radimo nešto što bi poboljšalo naš kvalitet života, šta god daju, da li su to mantre, da li su to pesme, da li je to neki ritual, šta god da je u pitanju, karta koja kaže pokreni se i četvorka kaže krajnje vreme, nemaš vremena da se vraćaš u prošlost, da ne dužim. Da vidimo da se samo napravi malo reda. 2.5. Da, i slučajno 5 i 2 isto daje broj 7, međutim taj broj 7 ne čini se ta sedmica od one šestice jedinice upravo od ovog prvog dana. To sedmicu čini malo mekša dvojka, a dvojka je adaptibilnost, kompromis, dvojka je i sumnjičenje, dvojka je i kontrast, dvojka je yin-yang. Dvojka je iznenađenje, upravo 7 daje iznenađenje. Iznenađenje na emotivnom planu, možda ćemo otkrivati neke stvari koje se tiču naših partnera, naših voljenih, ljubljenih, ali jedna lepa karta koja mi nagoveštava što možemo još da otkrivamo je karta koja ukazuje na buduće događaje. Ovo je karta budućnosti, ispod je karta miševi. Sad miševi i budućnost nikako, kad biste uporadili ove dve karte, nikako ne ide zajedno. Odnosno, upozorava da nešto neće da bude kako treba, da neki planovi mogu da se izjalove, da ne bude to kako smo mi planirali, odnosno da može biti neke štete. Ne mora da bude u stvari šteta, može da bude da se vama nagoveštava kroz ove miševe, da za vaš napor, trud, uloženo vreme, koje ste uložili u neki projekat, u neki rad, nije još sazrelo da se sve kapitalizuje, da se sve ostvari, da se sve materializuje, da se sve manifestuje. Sačekajte. Miševi upozoravaju na loš tajming. Miševi kažu da neko može da
upravo da pokušava da te okrene u tim svojim namerama i planovima. Kad kažem okrene, da vas okrene da radite protiv sebe, da ne radite za sebe, da radite u nečiju korist, da ne radite u svoju korist. I pogledajte, upravo može da mi ukaže i ova karta na iznenađenje koja vam može biti. Iznenađenje može biti dete, kolega, saradnik, saputnik. Iznenađenje, razno razne iznenađenja koje se mogu vama javiti na putu. I nelojalnost. Naglašavam nelojalnost, naročito kada je pored karte, koja je izuzetno, kada je pored izuzetno pozitivne karte, a to je karta ove kuce. Ako ne bude nelojalnost, zapetljak se, nelojalnost nije samo možda izdaja, možda je nemati saputnika u nekim svojim planovima i procesima kojima vi stremite. Možda je i ovo dobra karta, pokušavam da izvučem optimum zadovoljstva iz negativne karte i najviše iz te negativne karte, a to je da na vreme uvidite ko radi protiv vas, a ko je za vas. Karta koja ukazuje na razočarenje može da bude i karta miševa. Dobro je da se vi razočarate, ne bili ste sprečili neki budući događaj sa neželjenim posledicama. Tako da ja ne mislim da je, da su miševi loša karta u ovom smislu. Ovo je izvlačenje maksimuma, optimuma, kako god hoćete, iz jedne loše situacije. I ako saznate neku istinu koja vas pogađa, znate što je dobra stvar u tome, što ćete znati istinu i kako sa tom istinom da se borite i kako da krenete dalje. Znači, nije ništa negativno, može ovo da se pretvori u nešto dobro. Vi koji radite, imate neke poslove koji su tako malo zahtevni, teški, komplikovani. Imate šefa koji ne razume, šeficu koja to ne razume ili neko od kolega koji ne sarađuje, da znate da ćete morati malo da podviknete, povisite ton, povisite frekvenciju, naravno ne nagovaram vas na takve stvari, ali znate, ako ne ukažete da se nešto radi negativno i ako ne ukažete da vi niste deo toga, vi ste deo toga. E sada vi razmislite šta vam je na korist. Da li da budete negde svedok nekih radnji, a samim tim i učesnik, ili da se negde deklarišete da nešto što se radi u vašem okruženju, što vi primećujete, nije deo vaše priče ili vi niste deo te priče. Moramo misliti, ne zaboravite, sedmi mesec je mesec početka jednog novog ciklusa od 7. do 12. I bitno je kako započnete ovaj ciklus. Da li neke stvari sebi priznate ili ne. Pa čak i da se konfrontirate sa nekim koji je malo nezgodnije naravi i to je bes i ljutnja koja može da prođe, a vi ste negde sebi zagarantovali neku sigurnost i stabilnost i bar da ljudi znaju na čemu su sa vama. Petica je možda bura i rasprava u vezi vaših želja, namera, planova, ali i očekujte malo raspravu sa decom. Odmah pričam sa decom ili sa bliskima ili sa mlađima ili sa rodbinom. Znači, to može da bude taj krug. Prva karta koja mi to govori je karta ove dame. To je treći, čini mi se. Jeste, on je pod dejstvom šestica, pa dobro. Šest, evo izašla je šestica. Šestica je malo smirenje situacije. Dobro, promjena stanja, promjena stanja i odnosa sa drugima, ništa naglo, ništa pod stresom, već taj prvi dan meseca jula ukazuje da ćemo se baviti bliskim, rodbinom, nekim zaostalim stvarima koje nismo uspeli u junu, u maju, u aprilu da rešimo. Ovde se konkretno negde naglašava februar mesec i mart. Obratite pažnju šta je zapelo, gdje je zapelo od februara, marta i sada se ovde nekako pokazuje da vaša pažnja mora da bude usmerena. Da, neko uporno pokušava da vam skrene pažnju sa glavnog događaja i na to budite pripremljeni i svesni. 6 i 2 daje 8, 8 je opet aktivnost, 8 je pomeranje.
Osam je i možda neki veći izdatak što se tiče novca, ali dobro, to je razumljivo ako je u pitanju porodica, ako je u pitanju odmora, ako je malo više troška ili jednostavno planiranje. Možda ćete baš ovog 7. meseca da planirate nešto za oktobar. Karta krsta kaže nove veze. Karta koja kaže ceo mesec se ovo otvaranje važi. Evo, bitno mi je da vam kažem, znači od ovog 3.7. ovo otvaranje važi, znači vodite se ovom prognozom od prvog, pa sve koje budu sledile prognoze su prognoze upozorenja i negde prognoze koje će se oslanjati na ovu prognozu. Karta krste, karta malo bola, malo možda i fizičkog bola ili možda potrebe za nekom aktivnošću, za nekim pokretom, da. Često to zanemarujemo kao bitan moment, ali potrebna je nekad aktivnost, potrebno je neko kretanje. Ova karta sa ovom ženom ovde ukazuje da možda vi dođete do nekog iznenadnog uvida, sanjate nešto, prikaže vam se u snu, doživite neko iskustvo tokom meditacije ili tokom slušanja muzike. I to da znate da je mnogo važno jer karta krsta je kaže nije vas moglo zaobići, to je tako, to je nešto što je zasigurno, to je nešto što će vas pratiti od sad u buduće i nadalje. I sviđa mi se što je karta miševa iza. Jer miševi upravo kažu raščistili ste sa nekim energijama koje su negativne. Možda ste vi u junu mesecu ili u nekom unazad, ne znam kom mesecu, raščistili sa nekim osobama koje su vam se same javile, ali javile da ili da vas kritikuju ili da vam nešto kažu ili da vam nešto podmetnu ili da provuku nešto kao šalu, zabavu, u stvari da vam zavuku neku reč, rečenicu koja, kada razmislite, vas je u suštini je usmerena protiv vas, moram tako da kažem, za vuku, zato što često taj zmijski način ili podmukli način koriste ljudi ukoliko žele da nešto poentiraju ili da dobiju neke poene, tako što vas podsete da nešto niste uradili ili da ne radite nešto kako treba ili čak i da vas kritikuju. Ova karta je raskrstiti sa takvim ljudima. To ne znači da ćete vi takve ljude eliminisati u životu, ali to znači da se možda nećete javljati na telefon, nećete odgovarati na poruke ili ćete jednostavno ignorisati postojanje takvih osoba. Taj krst je situacija, šta je krst? Krst je u ovom kontekstu situacija koja je prelila, voda koja je prelila čašu. Znači prosto mora da dođe do jedne oktave u vašem životu, kada vi shvatite da li se vam neki ljudi čine namerno loše, sa nekim informacijama, dezinformacijama, ukazivanjem na vaše greške, na vaše propuste, ili to rade dobronamerno. Dobronamerni će biti propušteni, bit će dobronamerni kakvi jesu, a zlonamerni dolaze na neku listu, blok listu ili već listu kakvu oni zaslužuju. Karta krsta vas upozorava oprez. Naročito što je taj treći pod uticajem šestica, a šestica je vodite se materijalnim principom, vodite se emocijama, vodite se ljubavi koju imate prema sebi iznad svega. Ajmo dalje. Da vidimo što je dalje četvrti. To je nedelja, čini mi se. 3 i 1 četvrti, da, ovo je broj 4. Šta nas to u nedelju upozorava? Jedna lepa karta, karta ključa, karta karmičke i sudbinske dešavanja, upravo o čemu sam ja pričala, a da je red da se nešto raščisti, a raščišćavanje vidim kroz kartu roda, a roda je vesti, novosti, mogućnosti, opcije. Roda je informacije koje ćete vi dobijati, roda je, dobijat ćete možda lepe vesti, a tiče se vaših bliskih ili negde vaših planova koji najzad bivaju odobreni. Approved. Četvorka, da, četvrti, sedmi pod dejstvom sedmica, to mogu da budu stvarno vesti koje vas mogu malo energetski narušiti, mogu vas uplašiti, mogu vam doneti neku vrstu
straha, ne znam, straha, imate više strahova, više vrsta strahova, strah za egzistenciju, strah za posao, strah za pred javnim, kad je u pitanju javni nastup, strahovi razni. Da, možete dobiti neke vesti da morate nešto javno nastupati, istupati, pokazati se, prikazati se. Obratite pažnju, a zašto se ne bi prikazali, zaslužili ste, zašto se ne bi dokazali, zašto se ne bi sami sebi aplaudirali? Ovo je karta zvezda, ovo je karta žene, ovo je karta rode. Naglašavam, jako povoljne vesti i povoljne prilike za sve vas koji se negde razmišljate kako dalje i šta preduzeti, koje akcije dalje preduzeti, a tiču se posla, budućnosti i negde trasiranje puta na duge staze. Raduje me što smo neke nelojalnosti ostavili za sebe i što smo neke patnje, probe, testove kojim smo bili izloženi ostavili za sebe i sada je u pitanju pozitivna karta, pozitivno dešavanje, da možda ćete dobiti vesti da se neka vaša želja materializuje. Pogledajte moj video o ispunjenju želje, zamisli želju, izaberi kartu i moja video u šolji gde ćete također moći da manifestujete kroz šolju, kroz talo kafe, kroz anđelske karte, da manifestujete sve ono što vi želite. Ova karta označava i nove ljubavi i nove prilike ili prilike da nešto sredite, a tiče se vaše ljubavi, emocije. Možda rešite neki konflikt koji je dugo, dugo, dugo bio negde zamrznut pod ključem, bio na čekanje da dođe red na njega. To mi govori ovaj broj 4, jer 4 je i situacija iz prošlosti, 4 je i karma, i karmički zadatak, i opterećenje koje možete imati zbog toga. Ajmo da vidimo 5. Gle, 5. 4, 1, 5. Da. 5. Brod, putovanja, evo trojka ukazuje na put, na nešto što se možda dešava, upravo sam naglasila, neki planovi dolaze na red da se ne manifestuju, nego možda da se revidiraju, da se naprave podplanovi i da se prošire. Jer karta putovanja je karta širenja, izuzetno pozitivna karta, naročito je u kombinaciji sa rodama i sa zvezdama. Karta koja kaže kontakti sa strancima, kontakti sa inostranstvom, kontakti sa nekim novim ljudima, podržana sa Lilijem. Lilija je karta koja kaže da podrška koja je zasnovana negde na akcijama i delovanjima koje smo imali ranije. Mi imamo podršku od nekoga koja je spolja, koja je pozitivan, koja je možda stranac, koja možda drugačije govori i razmišlja. Da, imamo podršku od nekoga koji je možda dugo gajio emociju prema nama, stidljivo, sakrivao. Karta sakrivanje, karta ključa, krsta, da je dugo pored nas, pa čak možda malo bio i ljubomoran ili bila ljubomorna. Da, kontakti sa strancima, sa novim ljudima, vama daju mogućnost procveta, uspeha i širenja, ekspanzije. Karta i papira. Možda ćete baš od ovog prvog, odnosno od ove prognoze, malo više se baviti nekim papirima i nešto što ste dugo unazad ostavljali sa strane ili čekalo je pravi tajming, pravo vreme da se rešava. Ova je karta podrške. Podrška, možda i ako razmišljate o nekoj selitbi, bit će da je ta selitba dobro došla. Ovo je i dan 1, 2, 3, 4, 5, 5, dan osmice, osam je i pravne stvari i potpisi i finalni potpisi. Ne mora da bude finalni potpis tog dana, ali može da padne baš vaša odluka, jer 5 je broj odluke. Odluka da potpišete nešto što će vas odrediti na duže staze. Ajmo da vidimo 6. 3, 1, 4. Karta
ozbiljnosti i taj šesti je pod dejstvom devetki. Dobro, imamo vremena da neko iz daljine dođe i ukaže nam na neku nepravilnost i na neko usaglašavanje. Najava promjena nekih procedura koje se mogu ticati vaše posla, vašeg stanja, vaše situacije. Ne mora to da bude ni posao, ne mora to da bude ni dug, ni obaveza, ni nešto što je sporno, ali sigurno najavljuje pojavu nekih novih osoba i pravila pod kojima ćemo mi igrati i rukovoditi se. Jer kažem igrati, jer ovaj ovdje konj mi nekako više skakuće igra nego dolazi. Najava dolaska ljudi koji će velike promjene u našem životu napraviti. Ali vas moram upozoriti, pošto je to devetka, devetka i Neptun i obmana. Dobro se čuvajte onih arogantnih, onih koji, ovo je ipak četvorka, koji sakrivaju, koji prikrivaju. Čuvajte se onih koji glume, glumataraju. Čuvajte se osoba koji koriste i zloupotrebljavaju neke svoje moći, vlasti i mogućnosti, koje bi vas možda stavili u situaciju da nemate izbora. Naročito onih koji možda malo više znaju o vašoj sudbini, o vašem prošlom životu, naročito onih koji su involvirani u vašu prošlost ili su svedočili nekim akcijama koje su bile u vašoj prošlosti. Čuvajte se takvih jer mogu zarad svoje koristi izložiti i eksponirati sve što je u vezi vas. Ne mogu da kažem da može ovdje biti nekih ucena i kombinacije i stavljena pred neki svršeni čin, ali čuvajte se osoba koja se odjednom transformišu iz nečega što, na što mentalno nisu spremni. To mogu biti šefovi, to mogu biti prijatelji, to mogu biti bliski, rodbina, to mogu biti na kraju krajeva i deca koje odjednom dobiju neke povlastice koje nisu zaslužile, zaradile. Da, čuvajte se osoba koje su naglo došle do nekih položaja, do nekih statusa, a sumnjivo su. Sumnjivo stanje. Da, ovaj jahač mi uopšte nije, iako je pozitivna karta, ali u kombinaciji sa ovom kartom ovdje ne ukazuje da se treba to pustiti. Naprotiv, budite pripremljeni. Devetka ume da da i laž i lažno obećanje. I da, lažno obećanje da će nešto biti sređeno, laže vas neko. Ne, neće. Samo će neko pokušati možda da sazna vama nešto što ne trebate da kažete. Prepoznat ćete tu situaciju. 5 i 2, 7. Pa sedmi mjesec, nije čudo što ove sedmice izlažu. Sedmice su izložene, zašto? Zato što sedmica kad mi se pojavi ovako često uvijek ukazuje na neke darove, neku mogućnost, skrivenu potencijal koji možete imati. Upravo je to ovo drvo koje mi ukazuje da na potencijal koji vi možete imati i toga niste svesni. A može taj potencijal da bude zatrpan nekim obavezama i dužnostima koje vi imate. Da. I ovo zatrpavanje, ono zmija. Da, neko kaže da su bezopasne. Da, pa dobro, kako za koga. Velike promjene u okruženju, velike promjene koje se skrivaju od vas, opet taj sedam i naravno, gle čuda, i zmija je broj sedam sad kad bolje pogledam. Pazite se u ovom mjesecu, odnosno ovo je sami početak, ovo je najava. Pazite se da se ne izložite previše ljudima ili koje znate previše, ili koji su već dokazali vaše poverenje, vašu, ne znam, nešto tog tipa, vašu lojalnost, odnosno njihovu lojalnost vama. Budite na oprezu, jer drvo je karta širenja, ekspanzije, zaštita. Ispod toga je zmija. Možete vi primiti u okrilje nekog svog ko se predstavlja da je dobro nameran, a želi možda od vas samo neku vrstu koriste. Jer pogledajte, ispod je karta informacije i karta koja može dokazuje previše tračeva, previše priča mogu da štete i da poremete plan. Jer sedmi je pod dejstvom jedinice. Mislim da ćete vi znati od koga
sa koje strane vetar duva i od kakve osobe može da ide neka neprijatnost, ali bih ja ovde naglasila veliku transformaciju u toku ovog meseca koja ulazi na mala vrata, ili ja bih rekla neko sitnim komentarima, ujedima, možda i ćutanjem, ignorisanjem, a ignorisanje je govor, pokušava da skrene vašu pažnju. Više obratite pažnju na one koje ćute, kažu da su takvi mnogo opasni od onih koje pričaju. Ovo je sova, odnosno, pardon, ovo je sova mi u glavi. Ovo je, ova kako se zove, roda, dve rode. Ovo je pričljivost. A reč, jedna reč će otkriti tajnu ko radi nešto protiv vas. Jedna reč, jedan komentar i nečiji dolazak. Evo sad jedne najave. Znači, od ovog meseca jedna reč, jedna poruka otkriva kakva transformacija vama sledi, a ja vas upozoravam, velika, jer ovo drvo ukazuje na početak. Dragi moji, ovo bi bila prognoza od 1. do 7. Vidimo se u sledećoj prognozi. Do tad zapratite sve moje društvene mreže, pretplatite se na kanal, dođite na Ana Secret forum i vidjet ćete šta sam još pripremila, a tiče se prognoza nedeljnih Lenormand karte, raznih prognoza koje se mogu ticati vas i vaše budućnosti.